Tata, otkud ti? Da, ti, da vas upoznam sa mojom prijateljicom. Ljudmila, ona je moja drugarica iz gimnazije. Nismo se videli već 30, 40 godina, jel? Pa ne baš, 20, 30. I sad ste se našli, jel? Ma ne sad, ima Boga mi mesec dana na internetu. Ja nemam baš čisto sećanje na zlostavljanje. Zlostavljač je moj ćale, mene i moju sestru. Čudno, ne znam da li sam imala 9 ili 11 godina i imala sam snove kao dolazi čovek od struje, pa onda ide kod moje sestre i jedan dan ja pričam taj moj san sestri kao zamisli, a ona kaže nije to čovjek od struje, nego ćale. I... Gde si, Kevo? Vredna si. A da, vidi koliko ljudi je ova riba što pušta je geni. Došla iz Londona. Ej, jel istina da je ovaj mentol sam sebi odsekao prst? Ja možem jedno pivo? Rodbina koja je saznala, mama im je objasnila da moja sestra sve to laže i mene su poslali kod psihijatra doktora Cvetanovića, koji mi je objasnio da sve što ja kažem zapravo nije istina. Evo te, kako ti nije dosta ovog sranja više, ono, otišli ste svi u kurac. Nemoj da pljuješ toliko. A daj bre, pa potpuno ste bre svi prsli, onaj ludak tamo seče prste, Ljubica je umrla, ej! Ljubica je umrla. Pitanje je koliko će ostali da izdrža, koliko ćeš ti da izdržaš. Kad smo bile male, ja i moja sestra, sećam se da je nju ćale prebio od batina sa modricama i svim ostalim i mene nikad nije dirao. Ja sam nekako uvek pokušavala da je zaštitim i... Kjer, idem. Kjer, izvini se. Da? Tak, htjeli nam kasati, možeš tak, gde nalaziti ovaj hotel Belgrade? A, naravno, gde beš bulevar sve zaramirđe. Što te zaramirđe? Kako doći da misliš da? A odakle ste? Malmo, a? Sweden. A, Švedska! A šta radi to? A mi tak su ovaj my business partner i ja, mi smo došli ovdje sa neki business for family. Želite otvorit jedan kao firma ovdje, Stockholm. Ujebote, Chanel.
Gina. Good. Jo, to tak poklona za vas. Jo. Hvala, pa sedi ti. Ne, hvala, hvala, mi je velika žurba. Moram za en sat biti sad u hotel Belgrade, neka dokumentacija uzeti. A super priča sa srpski. Pa ja tako šefi ovdje, ja dve godine. Što? Ništa srpski, nešto. Evo, ako htete, vi možete poći s nami. Mi tako, ništa, trebamo neki model za biznis, tako, modna revija, onda tako vi možete da budete za špicat. Pa... Evo, Lars Jørgensen. Biljana. Jelena. I manj biznis partnera, Jogen Pedersen. Pedersen, drago Imate li završen fakultet, gospodine Sinđeliću? Pa naravno. Ja sam studirao u Chicagu, na Lincoln College-u. Tamo sam naučio otprilike sve što mi je bilo potrebno. Šta biste konkretno volili da radite? E pa sad, zavisi šta mi nudite. Nažalost, mislim da nemamo ništa za vas. Pa vidite, mlada gospodjice, ja sam vrlo fleksibilan. Bilo šta? Da, bilo šta. Da, naravno. Naravno, samo da je legalno. Ostavite mi vaš CV. Ako bude nešto, mi ćemo vas zvati. Eto. E pa evo, ovo je moj CV, ovo je za vaš trud. Hvala vam. Rađak, ostati malo. Malo, ostati malo. Ajde. Good. Jugoslavia, good. Tito, good. Beograd. Pa samo, nemoj vrata, moram. Good. Gde su brovi vaši? A otišli su po promotivni materijal. Ili, odakle su ovi? Mnogo čudno priče. Iz Švedske. Ko je Švedske? Oni? Albanci. Pričaju švedski. Da, pričaju švedski. Ja sam priradio u Švedskoj 3 godine. Sad sam došao pre 6 meseci. Koji sam ja, maler je. A jedino u Švedskoj što sam naučio je Bjorn Borg. Šta to znači? Bjornborg, teniser, i to kakav. Znaš šta, devojke, ja ću morati da naplatim ovo čekanje. Jao, vidi, taksimetar će mi crkne danas, jebote koji sa... Male! Jao, maj... Ne znam, mislim da kod mene i moje sestre nije seksualno nasilje to što povređuje već. Te osobe, ja sam volela mog ćaleta mnogo i... To je ono što je teško. Da, sa mamom sam kasnije pričala da kad je saznala šta se dešava da je bila ljubomorna na moju sestru.